I najavljena tema sa početka našeg jutarnjeg programa u susret Svetskom danu energetske efikasnosti u petak, 5. februara, biće održan online skup međunarodnog karaktera na kojem će biti reči o uštedi energije, upotrebi alternativnih izvora, kao i zaštiti životne sredine. Upravo taj skup biće najava tradicionalne sajamske manifestacije, Međunarodni dan energetske efikasnosti, koja bi trebalo, ako to pandemijski uslovi dozvoli, da se održi na jesen. Evo, svemu tome ovog jutra razgovaramo sa Aleksandrom Macurom, direktorom programa u RES Fondaciji. Gospodine Macuro, dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli u jutarnji program. I hvala na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao, hvala vam na pozivu. Ako sagledamo koncept skupa, negde možemo da ga definišemo na samom početku kao susret panelista od Vašingtona preko Novog Sada do Priboja. Prvi deo zamišljen je kao razgovor na teme koje smo spomenuli u najavi na globalnom nivou. Vi ste jedan od panelista. Ko će još razgovarati uz vas? Ja ću moderirati panel, pokušat ću da izvučem maksimum iz naših gostiju iz inostranstva, da prilagodimo njihova znanja i iskustva kontekstu publike koja će ovo pratiti. Iako kad su klimatske promene u pitanju, sva su iskustva, da kažem, globalna. Ipak, goste iz Amerike, Kine i Nemačke, pre svega želimo da predstavimo publici u Srbiji i širem regionu, kako bismo svi zajedno razumeli da je pitanje borbe protiv klimatskih promjena i pitanje energetske tranzicije, koje je neraskidivo povezano sa tim pitanjem, zaista globalno pitanje, da to nije izum Evropske unije koji je napravljen za zemlje koje pristupaju, da ih muče i da ih maltretiraju ili da ih prilagođavaju svojim potrebama, nego je globalni pokret koji je u poslednjih godinu dana dobio nove podsticaje, nove snažne podsticaje i zaista želimo kroz ovu vrstu razgovora da tu informaciju prenesemo do svih onih kojima je takav proces važan, a važan je svakome od nas, naravno važniji onima koji u naše ime donose odluke i važan je privrednicima koji investiraju u proizvodne tehnologije, u tehnologije proizvodnje energije, tehnologije korištenja energije koji dugoročno i srednjoročno planiraju da razumeju šta je to što se iza brda valja. Valja se onako dosta velika gomila snega, rekao bih. Da, između ostalog se valja i obaveza Kine za dekarbonizaciju. Znamo da je Kina jedan od najvećih ili čak najveći emiter ugljendioksida. Šta to konkretno znači kako za Kinu, ali tako i za ceo svet, pa i za nas kad znamo da oni imaju svoje interese ovde? To je zaista, čini mi se, najvažnija vest u poslednjih 12 meseci kada se tiče borbe protiv klimatskih promjena, a samim tim i pitanja energetike. Dakle, Kina se obavezala da štiti klimu na način da je postavila sebi cilj potpune dekarbonizacije do 2060. godine. Dakle, Kina, rekao bih u kineskom stilu, nikada nije bežala od svoje globalne odgovornosti u tom procesu, ali je proces u kome su oni, da kažem, kvantifikovali svoj cilj i oročavali ga, je trajao nešto duže. Kina je svojim prošlogodišnjim dokumentima, prvo i najavama predsjednika Xi Jinpinga na klimatskom samitu, a kasnije i svojim unutrašnjim dokumentima, postavila taj cilj. Globalne reakcije su, čini mi se, takve da niko ne smata neozbiljno taj cilj. Dakle, prihvaćeno da je taj cilj postavljen i da će se na ispunjenju tog cilja raditi. 2060. nema emisija ugljendioksida, a ono što je ranije bilo najspornije, to je kada će rast kineskih emisija da prestane. Kina je rekla da će rast kineskih emisija prestati pre 2030. godine, što je bilo jedno od pitanja koje je ranije bilo otvoreno. Dakle, nije nevažno ni šta se dešava dok rastu te emisije, kojom brzinom se akumulira ugljen dioksid. Dakle, taj period je pomeren mnogo, mnogo bliže današnjem trenutku. To je naravno važna vest za sve. Rukovanje predsjednika Xi-a i predsjednika Obame svoje vremeno kada je Pariski sporazum postignut je bila velika vest. Umeđu vremenu je ta vest, da kažem, ostala nagoveštaj vesti, ali rekao bih da u posljednjih godinu dana to ponovo postaje vest. Mogu se akteri menjati, ali ove dve velike zemlje su, čini mi se, sada jasno ukazale na to da je to put koji će jedna i druga... Dakle, doprinos uspeh u Pariskom sporazumu. Jeste, a ako to rade Kina i Sjedinjene Američke Države, mislim da to ostavlja malo sumnje u pogledu to da će to svi raditi. Već imamo Evropsku uniju koja je na tom polju igrač, ali čiji doprinos emisijama nije tako značajan kao što je doprinos Kina i Sjedinjenih Država. Znači, ako ne posmatram ovo kao takmičenje u popularnosti ili ko je najviše ispunio nego kao borbu za opstanak, što ona suštinski jeste, onda nam je veoma važno da su Kina i Sjedinjene Američke Države tu. I ja mislim da je odlično što ćemo imati priliku da iz zaista prve ruke čujemo ponešto o svim tim politikama i na ovom našem
skupu od Vašingtona preko Novog Sada da, do Priboja. Da, do Priboja. Sad upravo kada ste ispomenuli Priboj, dali ste nam dobar šlagvort za naredno pitanje, to je i drugi deo skupa koji je okrenut nacionalnim, odnosno tačnije nacionalnim sredinama, ruralnom delu, vi ste odabrali da bude Priboj. Ovaj put smo odabrali da bude Priboj, još kad smo razmišljali o tome da li će sajam ovogodišnji energetike i investicije novosadske biti virtualni ili ne, a kada smo zamišljali da će biti virtualni, želeli smo da se javimo iz nekog, da kažem, iz neke sredine u kojoj se nešto dešava. Pošto sada nije sajam, nego je najava sajma, odlučili smo se da idemo u Priboj, da je sajam, gledali bismo da nađemo sredinu u Vojvodini, koja je bliže mesto održavanja, ima takvih sredina. Šta je ideja? Ideja je da pokažemo da posledice globalnih klimatskih politika osjećamo svi. One utiču na odluke i na lokalnom nivou, ali isto tako ideja je da pokažemo da u mnogim, mnogim slučajevima te globalne klimatske politike jesu nešto što bismo mi želeli da sprovodimo i da nema globalne klimatske politike. Ne uvek. Morat ćemo mi da pravimo i neke kompromise koji nisu ni laki i promene koje su možda teške. Ali hajde da se prvo pozabavimo onim politikama koje svakako treba da sprovodimo. Priboj je jedna od lokalnih samouprava u kojoj se jako mnogo vodi računa o energetskoj efikasnosti i obnovljivim izvorima energije. I između ostalog i zato što im drugi izvori energije i nisu na raspolaganju u velikoj meri, a potreba da se optimizuju troškovi je podstakla njih da jako ozbiljno se bave pitanjem energetske efikasnosti. Mm-hmm. Tako da su oni uradili dosta na svojim javnim zgradama, na grejanju javnih zgrada, menjaju toplanski sistem na obnovljive izvore energije. Nisu jedini primer, ali jesu primer kako jedna dobra uložena energija može da da rezultat. I da time, kažem, pokažemo da svako može da da svoj doprinos, a i ono što je, ponovit ću još jednom, najvažnije, hajde da počnemo od onih doprinosa koji svakako su tu. Nekako su nam šaputali na uho, uzmi me, a mi to do sad nismo radili, pa neka je klimatska politika bude podsjetnik da uradimo stvari koje bismo trebali da uradimo i bez klimatske politike. Spomenuli ste deo Vojvodine koji bi bio da je ovog trenutka održan sajam, odnosno tradicionalna sajamska manifestacija. A evo, verovatno i Senko i mene zanima koji je to deo Vojvodine koji biste izdavljali. Ne bismo da izdvajamo nikoga da se nekom ne naljuti. Mi smo u prošlosti i RES fondacija je jako mnogo sarađivala sa opštinom Vrbas i kolege koji sada rade u RES fondaciji su ljudi koji su napravili sistem energetskog menadžmenta u opštini Vrbas koji je zaista, ja neću pretjerivati, ako to kažem, u nekom trenutku možda bio i jedan od najboljih u Evropi. Naravno, nije jednostavno sprovesti sve što zahteva taj sistem, pa ostaje tu puno prostora i za poboljšanje i za vraćanje na put kojim smo išli. Ali nije Vrbas jedina lokalna samouprava u Vojvodini koja se bavi tim pitanjem. Imali smo prilike da sarađujemo i sa gradom Somborom i sa gradom Suboticom. Ono što se meni čini, ako smijem tako da kažem, je da se pitanja o kojima danas razgovaramo sve ozbiljnije shvataju i da se njima sve temeljnije pristupa. Puno je posla pred nama. Puno stvari prolazi mimo naše pažnje, neke od njih je jednostavno sprovesti, ali naprosto potrebno nam je, da kažem, više ljudskih resursa koji su usmereni u pravcu uočavanja problema. I da li imate kapaciteta za rešavanje tih problema? To je važno pitanje. Samo bih se na kratko vratio. U prethodnom prilogu gospodin je rekao, prva tačka je da ustanovimo da li je krpelj ili nije. Dakle, mi moramo da dođemo do dijagnostike problema i da je to ono što je zaista važno, a onda da se bavimo rešavanjem problema. Kapaciteta nikad u javnom sektoru nema dovoljno. I u tom smislu nije osnaživanje javnog sektora uvek jedini put. Hajde malo da se otvorimo za saradnju. Ne mislim nužno na javno-privatna partnerstva u onom klasičnom smislu reči. Nego hajde da otvorimo uši za razgovor ljudi koji su pripadnici lokalne zajednice, koji imaju neka znanja, inženjer u fabrici, koji hoće da podeli neka svoja znanja i svoje ideje u odgovarajućem formatu, u skupu, u opštini, za stolom, na televiziji, u kafani. Hoću kažem, moramo da mobilišemo sve kapacitete, jer nemamo ih toliko da bismo mogli da ih ispustimo. Da, evo za kraj još da kažemo, dakle, petak, međunarodni online skup, sa početkom u koliko? Sa početkom u 12 časova. U 12 časova će se obratiti prvo pokrajinski sekretar i generalni direktor Novosadskog sajma. Onda ćemo u uvodnom panelu imati stalnog koordinatora Ujedinjenih nacija u Srbiji i govornike koje ste pomenuli. U drugom delu ćemo se baviti nacionalnim i lokalnim temama. Dozvolite mi da kažem i to da ćemo mi predstaviti jednu studiju koju smo radili za Fondaciju Friedrich Ebert, koja upravo ima ovaj naslov energetska tranzicija u Srbiji. Zagrljaj ili sudar? Hajmo da se opredelimo da to bude zagrljaj. Hvala vam puno na izdvojeno vremenu. Hvala što ste bili naš gost.